Zdravo, zovem se Una, prezivam se Stojanović, imam 10 godina, uskoro ću napunim 11. Idem u osnovnu školu Starina Novak. Ugostila sam dve Bugarke, zvale su se Mimi i Dea. Dea je imala 8 godina, Mimi je imala 7 godina. Što se tiče mojih hobija, volim matematiku, idem u muzičku školu, sviram harfu i treniram odbojku u slobodno vreme. Radost Evrope traje 7 dana i dvoumim se između prvog i poslednjeg dana. Na prvom mi se svidelo kad smo išli kroz celu Knez Mihajlovu, mahali onim zastavama i drali se kao Bulgarija, toga se sećam. A poslednji dan mi se sviđalo što smo se potpisivali, što smo igrali smo kolce oko drveta, to mi je bilo baš lepo. U proseku bismo svaki normalan dan se budili u 8 ujutru, ali ja bi se iz nekog razloga probudila u 6 ujutru. Ja jednu htela samo da legnem da se odmorim to što je bilo ponoć. Njih dve nisu htjela, ja sam ih pustila, rekla sam dobro, ajde, kad im se spava lečiće. Ali, posle 5 sekundi, ja čujem nešto se slomilo. Onda sam ja to čistila do 3 ujutru, a one su divno, lepo spavale. Kad sam videla njih dve na sceni, sam se osjećala nekako ponosno, jer u tom trenutku su oni bile kao moje deca. I bila sam jako srećna, zbog njih moja mama ih je snimala. I ja sam ih snimala, ali onda mi je se isprazni telefon. Tužna priča.